Obezbeđenje nas obilazi sve vreme. Sve vreme traju provokacije, čak i radnika nekih koji mi ne poznajemo. I jednostavno, znači mi živimo ovde na ulici. I stvari u tome da jednostavno, eto, mi nemamo drugog izbora. Jer oni sigurno neće uraditi nešto da se obezbedi ovaj prostor. Inače, dežurstva stanara počela su nakon što su radnici koje je angažovao investitor, firma Niva Building, prošle nedelje ogradili zelenu površinu i počeli da seku drveće. U četvrtak ujutru, u 10 do 8, mene je probudio zvuk pokušaja paljenja motorne testere. Kada sam pogledao kroz prozor, 15 radnika obučenih u uniforme elektrodistribucije, znači javnog preduzeća, ja sam počeo da vičem šta radite, jer sam mislio da hoće da skrate za njihov gajtan koji prolazi do naše zgrade, kroz ovu krošnju. Međutim, ispostavilo se da su oni počeli da seku stabla. Od 10 do 8 do pola 9 isekli su 15 stabala. Za to vreme obezbeđenje nije davalo da se uđe. Znači, niko nije znao da on traži građevinsku dozvolu za plac na kome smo mi, ova deca i ja, posadili drveće, tu su se nam se deca igrala, tu nam se kučići šetaju. Jednostavno, mi smo sada osuđeni na to da nam podigu zgradu, da naprave, da ne vidim sunca, ali ja se nalazim u prizemlju. Investitor Niva Building 13. maja ove godine dobio je od opštine Čukarica rešenje o građevinskoj dozvoli, a radove je prijavio već narednog meseca. Stanari su već 15. jula podneli zahtev da se građevinska dozvola poništi. Barem dok, kako kažu, ne saznaju po kom osnovu i sa kojim pravom se ovde planira izgradnja stambene zgrade. Organizovali smo ovde dežurstva, 24 sata ovde neko sedi. Primetili smo kombi koji prolazi u određenom vremenskom intervalu sa zatanjenim staklima. Ne znamo šta se dešava, ne znamo ko je u tom kombiju. Naš zastupnik pravni je podneo obustavu gradnje ili kako se to već zove, ne znam. Čekamo dalje šta će biti. Sve što nam je rečeno, sve što znamo, to smo, što smo mogli uradili. Sad je dalje. Niko se iz zelenila, se niko nije pojavio. Mi pretpostavljamo da su oni nadležni za to, jer su oni održavali i travnjake i drveće, granje i sve to. Kompletna zelena površina obuhvata 4 katastarske parcele. 3 su u vlasništvu pomenute firme Niva Building. Prema uverenju Republičkog geodetskog zavoda u koje su novinari Malih velikih priča imali uvid, jedna od parcela koja se nalazi u sredini zelene površine i dalje se vodi kao vlasništvo čak 13 lica, a manji udeo ima i država Srbija. U razgovoru sa predstavnicima investitora i uvidom u dokumentaciju utvrdili smo da je investitor zaista ogradio kompletnu zelenu površinu. Na spornoj središnjoj parceli, koja jedina nije u njegovom vlasništvu, kako kaže, nema nameru da išta gradi, jer na to nema ni pravo. Investitor dalje tvrdi da će pomeriti ogradu tako da ostanu ograđene samo njegove parcele. Stanari se međutim boje da se investitor neće držati dimenzija budućeg objekta za koji je dobio građevinsku dozvolu. To je što oni idu na to da mi ne znamo ništa, da mi treba da imamo arhitektu, pravnika i to tipa Borević. Jer verujte mi, ovi igrači su takvi. On je dobio 26.6. sve dozvole. Evo ja 4 dana ne mogu da postanem predsednik kućnog saveta. Jer ne odgovaraju ova dokumenta i svi su ljubazni i svi nas razumeju i policija, što moram da ih pohvalim, jer oni dođu zbog nas. Ali tu je kraj. Sva ostala komunalna preduzeća jednostavno su nam okrenuli leđa, to jest rade protiv nas, protiv vlasnika stanova. Ovo je bila jedna od retkih zgrada u cijeloj Požeškoj koja je imala ovakve, da kažem, parkić s jedne i s druge strane. I lepo, ovde su se deca igrala godinama, sve to sad odjedno to. Ljudi koji žive na onoj strani zgrade, ljudi koji žive na onoj strani zgrade će ostati jednostavno bez svetlosti, ostaće bez vazduha, zelenih površina više neće biti, nema drveća, nema ptica, nema ničega. Stanari i dalje vrše pritisak na nadležne da reaguju, jer predstavnici investitora svakodnevno obilaze ograđeni prostor i pripremaju teren za početak gradnje.
Poslednjih nekoliko dana stanari su, kako nam objašnjavaju, jedino sami, kada se okupe u većem broju, uspevali da nakratko prekinu radnike koji pripremaju teren. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje Nemanja, kako ste? Mladenović, pa eto, nisam dobro kad nam prave ovaj haos ispod kuće. Možemo da vidimo kako to iz vaše terase? Sa moje prse? Ja nemam, nažalost, terase. Dobro, ali... Izvolite, uđite. Ajmo. Mira Mladenović među prvima se uselila u ovu zgradu pre 40 godina. Od tada do prošlog četvrtka svakodnevno je sa komšijama uređivala park ispod svog prozora. Negujem cveće i ovde na Simsu. Ete mi to, mi ćemo pored vas. I ruže. I ova jeseni smo jednu zasadili. A to je ona ruža koju su vam ogradili? Ne, ta je stara jedno 15-20 godina. Ja sam sišla dole. Naravno, bila sam malo i vulgarna, što nije prikladno za moje godine i za jednu žensku osobu. Kaže, ova vam je uništena, gotovo je za ono što je ograđena. Imate ove ovamo, one su u stvari ogradili dve. Posebna je priča što su oni 3-4 dana pre nego što su došli ovi zlotvori. Zelenilo je, kosilo travu. Pa koji je to... Onda kontakt između njih. Znači da je zelenilo, smatralo da to je još uvek naše. Saša Simić strahuje da će, ako investitor ovde po planu izgradi objekat, njegov stan ostati bez svetla. Ovo je moj stan. Ovo je soba moje ćerke. Ovo ovde, ja? Znači ovo i ovo i ovo i ovo. Znači tu ako iseku ovo... Za početak nema hlada, a posle će biti zgrada isti. Znači, da. Ovo je modus operandi. Stvarno, ne znam šta da kažem. Znači, oni imaju... Kada je ovo niklo? Ovo je prvi deo niklo po planu. Ovo je sve krasnije i kasnije nadiđeno. Ovo je rađeno prošle godine. Znači, ovo je prošle godine završeno ulaz na vratu od kuće. Metar, ja ne znam koliko ima, ima 2 metra od prozora zgrade. Kad počinju da grade, ima jedna priča, kad se završi, to je ova priča. Znači, bit će im njihova ulazna vrata, ovaj kad ulazi u kuću, on gleda ovome u kuću. Znači, ti sada, to će meni da se desi da moja deca i ja nikad više svetla i nikad više vazduh nećemo da osjetimo. Predstavnici firme Niva Building, međutim, za male velike priče tvrde da je u planu da se na ovom mestu izgrade objekti koji bi imali samo jedan sprat i potkrovlje i koji bi od susedne zgrade bili udaljeni najmanje 15 metara. Ova firma napominje da oni grade na svom zemljištu i da će u buduće tražiti asistenciju policije kako bi mogli da počnu sa radovima. Stanari sa druge strane poručuju da neće odustati u nameri da radove stopiraju.